Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti malo o tome kako se živi u Sremskoj Mitrovici i šta je tamo novo. Moj gost večeras, gradonačelnik Sremske Mitrovice, gospodin Branislav Nedimović. Dobar večer, dobro mi došli. Dobar večer. Evo odmah da vas pitam na početku, kako je vama izgledala Sremska Mitrovica u 2015. Jeste li zadovoljni urađenim? Šta je to završeno od značajnijih stvari i šta su neki planovi, da ćemo o tome kroz emisiju ovako posebno? Pa gledajte, posle turbulentna 2014. i cijele priče oko poplava i sveg onog haosa koji se dešavao toliko maja meseca, 2015. godina deluje kao neka oaza mira, ali u stvari bilo je jako puno stvari koje su se dešavale. Mislim da sigurno ubedljivo prvo mesto zauzima preuzimanje Mitrosa od strane austrijskog kompanije Gerlinger u oblasti mesne industrije. To će obeležiti sigurno 2016. godinu. To je jedan više simbolički značaj ima iz jednog prostog razloga, jer Mitros je bio nekad simbol razvoja Sremske Mitrovice, simbol poljoprivrede. Danas on ima jedan potpuno neku drugu dimenziju. Ja očekujem 29. marta, kad bude otvaranje Mitrosa, da krene jedna potpuno nova priča koja se tiče razvoja svinjarstva u Sremske Mitrovice. Vi ste gradonačelnik od 2008. godine, ako se ne varam, i vi ste iz grupe građana Vredna Mitrovica prešli u Srpsku naprednu stranku i dali ste tada obrazloženje da je to da bi se grad razvijao. E sad, zašto se prethodnih godina, recimo, pre nego što ste prešli u Srpsku naprednu stranku, dakle dok je bila demokratska stranka na vlasti, grad nije mogao da se razvija? Koji su to bili vaši razlozi konkretni? Šta je tada bilo loše? Pa gledajte, postoji jedna prosta stvar. Vi da biste mogli da napravite jedan veliki iskorak sa aspekta privlačenja investicija, sa aspekta smanjenja zaposlenosti, postoje stvari koje vi možete da radite na lokalu, ali postoje neki limiti koje ne možete raditi bez države. Iz prostog razloga što jednostavno postoji sistem mera koji stoji samo na raspolaganju državi, a grad ne treba bude taoc takvih stvari i bilo je potpuno normalno, pogotovo posle saradnje koje sam sa premijerom Vučićem imao tokom poplava, potpuno je bilo prirodno da je potpuno ta bila bezrezervna podrška njegova ka nama. Potpuno je bilo prirodno da se dogovorimo i to je počelo u januaru 2015. Pa možda i to obeležilo 2015. Evo, kažete, nije bilo saradnje sa Vladom Republike Srbije tada. Sada je potpuno druga situacija. Sada uglavnom Vlada Republike Srbije finansira sve značajnije projekte koje ne samo Sremska Mitrovica, nego većina gradova ima. A sa pokrajinom, dakle, ne postoji. Pa gledajte, što se tiče pokrajine, tamo postoji veoma izražena institucionalna kriza. Nema prostog razloga, ne sa aspekta toliko legaliteta, koliko sa aspekta legitimiteta. Jer tamo već 2-3 godine imamo izraženu krizu gde se stalno prebrojavaju da li ima 61 poslanik, da li ima većine. I stalno je nešto sve u takvoj situaciji da se ne zna da li će trebati dva ili tri. U takvim uslovima nema šanse da se radi. S druge strane, sekretarijati pokrajinski nisu u prilici da bilo šta rade konkretno i svih 45 opština na prostoru Vojvodine je ugroženo sa tog aspekta. Mislim da ćemo sada, ja se nadam 24. aprila, će tad biti izbori, će biti te muke prekraćene, da ćemo krenuti jednim novim putem razvoja, ne samo opštine, da imamo sada nekoliko opština koje izrazito dominiraju na prostoru Vojvodine, će to biti situacija u celoj Vojvodini. Da će jednostavno Vojvodina ponovo preuzeti primat koji joj pripada, to da povuče celu priču u Srbiji. Ja pretpostavljam da ste vi kao gradonačelnik više puta pokušali da stupite u kontakt sa čelnicima pokrajinske vlade u Vojvodini i šta vam oni kažu? Iskreno. Više se ne trudim da stupam u bilo kakav kontakt jer jednostavno tu je prosto neverovatno. Vi kad prođete onom Banovinom i hodnicima vidite tamo kao da su neke gluve sobe. Tamo je ozbiljan problem postoji i u samim sekretarijatima ljudi su jednostavno u iščekivanju kad će doći taj dan i kad će se stvari raspetljati. Ne bi ja toliko više se ni vraćao na to. Mislim da je nama predstoji neko 2-3 meseca da odradimo dobru kampanju i onda kasnije se bavimo razvojem pokrajine. A niste da gospodina Pajtića uspravljali doći njega da pitate konkretno zašto je takav maćehinski odnos prema opštinama gde je Srpska napredna stranka na vlasti? Iskreno da vam kažem, nisam se ni trudio to da radim. I zašto ne dobijaju novac? Pa ja to, ne mogu ja to da razumem. Mogu da razumem sa aspekta uskostranačkih interesa, ali ne bi vjerojatno da bi odgovor nekada pitao. Tako da mislim da to je uzorno bio. Evo, kada se raspravljalo o budžetu za Sremsku Mitrovicu, interesantno je da ste vi uključili i građane. I ne samo građane, nego i mediji su bili prisutni tu. To je bio lokalni budžetski forum, ako se ne varam. I to je nešto što je novo, tako? Pa mi se trudimo da koliko god je to moguće, maksimum uključimo stanovništvo u kreiranje budžeta. Naravno,
nemoguće to u punom iznosu, u punom kapacitetu to završiti, jer postoje jednostavno prostorni problemi da se sve to uradi, ali jako je važno da čujemo i šta misle građane i šta javno mnjenje. Mi smo za budžet za 2016. godinu radili neku vrstu istraživanja javnog mnjenja, gde smo kandidovali na svim portalima koji su nam bili dostupni, koji su to projekti koji bi građani želeli da se rade 2016. godine. I šta kažu građani? Ubedljivo je pobedio zatvoreni bazen i on počinje se graditi sledeće nedelje. Ovo, završeno je sve, zaključen je ugovor, izdata dozvola, sve je završeno, ali mi želimo na taj način da budemo u potpunoj interakciji sa građanima Sremske Mitrovice. I druge dve stvari koje su bile na drugom i trećem mestu su rade 2016. godine, tako da mislim da je ta neka sinergija je jako važna, da građani znaju zašto odvajaju svoj novac i zbog čega se sve radi. Ja mislim da apsolutno nema potrebe da lokalne samouprave, jer postoje takve lokalne samouprave u Srbiji, budu zatvorene, ne znam, da se podignu neki zidovi pa građani s jedne strane, ali s druge strane. Čemu to? Da, to je bilo. Sve je lakše kada ste otvoreniji, kada komunicirate, i ja isto tako smatram u odnosu prema medijima, da se treba biti proaktivan, da vi treba prvi da idete sa informacijama, da je čekate, i da onda kada dođe bilo kog medija i pitaju vas za nešto, vi uvatite gas, pobegnete. I onda prirodno kod vas postoje. I onda apsolutno nastaju problemi. Ta blokada medija, dakle sve može da se čuje, apsolutno. Sve informacije su dostupne. Apsolutno, pa ne vidim zašto. Ne vidim zašto, nema šta da krijemo. Ne bavimo se krimi... Indija, gde je recimo katastrofalna situacija gde ljudi ne mogu da se informišu ni iz časopisa. Gledajte, niti se bavimo kriminalom, ne bavimo se korupcijom, nemamo razloga da krijemo bilo šta. Ako pogrešimo, voljni smo da prihvatimo to. Ja mislim da nema važnije instrumenta za kontrolu bilo koje vlasti od medija i od opozicije. Za vlast je dobro da ima dobru opoziciju, da je kontroliš. Kada nema opozicije, onda svaka vlast vremenom odmetne se. Ne želeći to. To je prirodno stanje. To je stvar, kako bih rekao, sociološko-psihološkog fenomena. To, jednostavno, to je dobro da imate dobru opoziciju. Ali pogotovo dobro da imate dobre kontrolu od strane medije. Ja sam uvijek raspoložen. Ja sam imao u prošlosti različitih situacija sa medijima, pre svega sa nekim štampanim časopisima. Čak smo išli toliko daleko da smo imali sudski spor koji sam na sudu ja dobio, ali nije to suština bila cele priče da se dobije sudski spor, nego da se pokaže da ne isplati se iznositi neistinu. Naravno, jako je to teško. Možda je lako u malim sredinama. Jako je to teško na nivou države. Pre svega zbog različitih interesa koji postoje. Ali ja sam apsolutno siguran da kada kontrola, ta neformalna, od strane medija bude kvalitetna i postoji dobra volja sa obe strane, nema tu bojazni za bilo koga. Ako je neko zlurad, onda je to već nešto drugo. To je negdje i princip i jeste, i bio i jeste Srpske napredne stranke, da se zapravo sve što se radi u državi građanima saopšti. To je ono što stalno gledamo i premijera Aleksandra Vučića, koji građanima zaista saopšti. Pa ne treba bežati ni od loših stvari da se saopštim. Ja ne razumem. Ja se sećam, pošto ja u ovom poslu dugo, ja se sećam da se kada su se teške stvari saopštavale pre 10 godina, to je nešto upakovano u celofan. Pa da li jeste, da li nije niko... I onaj sam što je saopštio neku informaciju koja nije, da tako kažem, atraktivna s aspekta afirmacije, da jednostavno ljudi beže od toga. Ali tu nema potrebe. Uvek kada imate dilemu, ne mogu sačno se setiti, ja mislim da je to Churchill rekao, uvek kada imate dilemu, uvek recite istinu. Pa da, evo, videli smo da nije bilo ništa strašno što je premijer ekonomske reforme koje su bile neminovne kad je reč o smanjenju plata, i evo sada građani konačno vide pozitivne efekte. A kad imate cilj i kad znate šta hoćete do kraja, kad imate kompletni tehnološki proces završen, kako ćete to da uradite, onda nije problem. A kad vi lutate i ne znate šta ćete uraditi, pa naravno da je sve problem, jer ni sami niste sigurni ono što pričate. Kada saopštavate jednu stvar, veoma je važno da znate da budete potpuno sigurni u to što pričate. Da vi verujete u to. Ako vi verujete u to, moramo neko drugo poverovati u to. Ako vi ne verujete u to, pa što bi ja vam verovao? Moram da vas pitam još malo oko budžeta. Koliki budžet je opština Sremska Mitrovica i zašto će biti novac raspoređen ovako 2016. godini? Koji će to biti prioriteti? Da li ovo što su građani... Evo jedna tema, na primjer, od koje često ljudi beže. Tema zaduživanja lokalnih samouprava. U Srbiji ima svega, da se razumemo. Ima, ja sam danas pročitao za grad Zaječar, ja sam bio prosto frapiran da neko može da duguje 1,75 milijardi dinara. To vam je jedan ceo budžet. Da, koji će to da vraća zapravo, to se postaje pitanje. Mislim, ali to vidim ja, to kontinuiran proces, to traje kod njih već par godina. Ja ne znam kako uopšte ljudi funkcionišu. Grad Sremska Mitrovica prošle godine prvi put se zadužila na tržištu kapitala.
dobili smo kamatnu stopu od 2,2% od poslovne banke na transparentnom provedenom postupku. Valjda je dobila Erste banka, mislim da je ona. To je bilo za neke 5-6 miliona evra za velike kapitalne investicije. Ja sam, bavajući se cijelim tim pričom, došao da se znam da drugi lokalne samouprave dobijaju kamatne stope od 4,5, 5, 6%. I postavio sam sebi, a i bankarima pitanje zbog čega je to tako. To je zbog javnih financija. Mi smo dobili 2,2% na financije dobro. Već godinama su dobre. I ne možete, kada je reč o bankarima, tu nema subjektivnosti. Ali smo mi to prezentovali građanima na kvalitetan način da znaju zašto uzimamo kredit, da je to za projekat, za projekte za koji su oni zainteresovani. I treća stvar, da im objasnimo da smo mi kroz taj kredit u stvari uštedili 80-90 miliona, jer da smo imali kamatnu stopu kod druge lokalne samouprave, 4,5-5%, mi bismo 80-90 miliona dinara više platili nego sad što plaćamo. Iz jednog prostog razloga, zato što smo vodili račun o financijama, to su isto tako njihove pare. Kad vi svaku stvar objasnite do kraja, ali znate pri tome da ste ispravni u postupanju, svaku stvar će prihvatiti javnost, bez obzira koliko stvari bile bolne. Ta zaduživanja ono su uvek tema. I da je to kao ne treba se zadužuje lokalna samouprava, ne zadužuje Republika. Pa ja samo ne znam kako može neko da se razvija ako imate godišnje slobodnih sredstava 3-4 miliona evra, a vi radite projekt od 20 miliona evra. Pa vama treba 6-7 godina da završite projekat neki. Kad biste samo za to odvajali 6-7 godina, ništa drugo ne biste radili. Pa to u zadnjem svetu niko ne radi. Ja pretpostavljam da vi razgovarate ovako gradonačelnik sa građanima i da oni nemaju problem da dođu do vas, pošto su ranije gradonačelnici, opet se vraćam na vreme vladavine Demokratske stranke, bili potpuno zatvoreni za građane. Dakle, nije postao taj prijem građana jedan dan odvojen onako da se saslušaju njihovi problemi. Na šta se oni najviše žale? Evo sad ste rekli te mere zaduživanja, da li su imali oni neke primedbe tada ili su razumeli da je to neophodno? Pazite, ja mogu njima da objasnim zašto je to tako. Koliko su oni razumeli, to je sad stvar njihovog odnosa prema stvari. Čovjek koji neće da razume, njemu ne možete nikad ništa objasniti. Ja nemam jedan dan kad primam građana, ja ih primam svaki dan. Mislim, ja nekim razlog zašto bi bilo koji, ja ne razumem tu instituciju, prima građana jedan dan. I šta se najviše žali? Pa pazite, ima tu svega. Pošto ima ili posao, ili materijalna pomoć, a vrlo često ljudi neće da razumiju da danas postoje procedure po kojima možete nekom da pomognete. Da nemam ja neki džak, pa sad izvadim tu svakom, pa... Ali vi ste zaposlili dosta ljudi, to sam upravo htjela da vas pitam sada. Oko 4000 ljudi zadnjih 4 ili 5 godina direktno u proizvodnji. Uh-huh. Ali ono što je interesantno, s aspekta razvoja jedne zajednice, to je da je većina tih žena, većina zaposlenih su žene. Uh-huh. To je jedan neverovatan fenomen, iz jednog prostog razloga, jer imamo preko 1000 žena koje nisu nikad radile. I koje su prvi put u životu dobile posao. Uh-huh. Zarade nisu neke astronomske, to su zarade od 300 evra na neto iznosu. Ali to su žene koje po prvi put rade, koje mogu da privređuju za svoju porodicu i onda se kompletna klima menja. Dolazi do emancipacije potpunosti žena, menja se društvo u kome se sve dešava. Nemate ona tradicionalne konzervativne porodice gde muškarac samo radi, žene radi. To je jedan sociološki fenomen koji je došao sa investicijama. Da ne kažem o stvaranju nekih novih sistema vrednosti kad se prenose neki standardi koji postoje o načinu funkcionisanja u tim kompanijama. To su neverovatne stvari. To je čitav jedan mogli bi napraviti jednu studiju psihološku šta se u stvari dešava kad dođe do otvaranja novih radnih mesta. Vi ste često isticali u emisijama, koliko sam ja pratila, da su radna mesta nešto što je vaš prioritet. Evo, kažete, zaposlili ste 4000 ljudi i jeste, radna mesta su upravo ono, mislim, što najviše ljude pogađa. I šta je u planu 2016. Hoće li se nastaviti taj pozitivan trend? Pa ja sam, i koliko je smanjena nezaposlenost? Pa evo, ako vam kažem da ja kad sam postao gradonačelnik, da je bilo 37% nezaposlenost, danas je on 19,6. Ali nije to bitno. Bitno je koliko ljudi zaposleni, a ne koliki procent nezaposleni. Nama je cilj da dođemo naredne dve godine do brojke koju smo imali 1990. godine. Nama još treba oko 2000 ljudi da dođemo na tu cifru. To su jako važne stvari. Mi smo promenili kompletnu strukturu zaposlenosti u Mitrovici. Sećam se pre 6, 7, 8 godina da je bilo negde oko 14,5-15,000 zaposleni. Od toga je odnos bio 65:35 u korist javnog sektora. Danas je stvar kompletno krenula. Danas je 55% u privatnom sektoru, 45% u javnom sektoru. Iako se znamo svi da se javni sektor nije nešto smanjivao. Mi nismo ga širili, ali jako puno bilo investicije, jako puno upliva
privatnog kapitala i ljudi zapošljavaju se na taj način. Ja mislim da su to jako važne stvari. Ako smo mi doneli 2000. godine odluku, da mi hoćemo da krenemo putem kapitalizma kada je rušen Slobodan Milošević, rekli smo da nećemo društvo koje je, nije nam odgovaralo društvo koje je zasnovano na nekom socijalističkom samoupravljanju, već kako god se to zove, ja više ne znam. Ja sam bio i dete kada je to sve postojalo. Ali ako smo mi rekli da ćemo idemo u kapitalizam, onda moramo prihvatiti pravila igre u tom kapitalizmu. A ne da mi prihvatimo samo ono što nam odgovara. Ako smo prihvatili tržište, onda tako mora se ponašati. A ne da mi ponašamo se tako kako nam odgovara. Danas nam odgovara ono, danas sutra nam odgovara ono. Ja imamo primjer, klasičan primjer. I oko toga imamo 1000 sporenja svaki dan. Evo, na primjer ovog Mitrosa. Priča o ceni svinja. Zašto nama država ne da zagarantovanu cenu svinja? Ja kažem, jesi ti 2000. godine rešio da nećeš više živiš u onom sistemu? Možda jesi, možda nije, ali većina je rešila da neće to. Pa ne možeš ti sad da tebi država garantuje nešto, a to je produkt nekog drugog sistema i nekog drugog vremena. Ne znači, hoćeš samo što ono što tebi odgovara. To je bilo sve super kad bi to moglo, ali to nije posao države. Posao države je da obezbedi tržište, a ne da se bavi garantovanjem cena. Može da se bavi garantovanjem minimalne cene rada. To je nešto drugo. Ali ovo, ja to ne razumijem i mislim da mi imamo jedan ozbiljan problem u glavi, gde mi moramo da shvatimo da sve zavisi od nas i da mi moramo da menjamo sebe. I to se najviše primeti kod ovih stranih investicija. Ja nikad neću zaboraviti prvog investitora koju smo imali, to je neka bila austrijska kompanija Meller, sad je to neka američka kompanija preuzela, pa nije prošlo 3-4 nedelje, oni već štrajkuju. Njih prvih stoji nešto. Zašto? Štrajkuju, nešto im smeta. Mislim, klasična priča kod nas. Danas da vidite kako to funkcioniše, pa ne pada nikom na pamet da štrajkuje. Nije mu ni najluđen snojao. Mislim da smo i te neke dečije bolesti prešli. Jer pazite, 90. godina gomila ljudi je primala zaradu, a ništa nije radila. Takvih kompanija bilo kako god hoćete. Ja ne znam uopšte kako je to funkcionisalo. Za mene je to fenomen kako to funkcioniše kad nema tržišta. Ali mislim da mi moramo da menjamo pre svega sebe i moramo jedno mnogo, imamo jedan mnogo veliki izazov pred nama, a to je jedna, ne znam da li bi to nazvao, naš usud ili kako bi rekao, jer mi verujemo da smo mi predodređeni za neke velike stvari, da smo mi, ne znam, neki narod koji nas ima 100 miliona i da znamo sve najbolje, najlepše i najpametnije. Ali realnost je potpuno drugačija. Kad vi dođete, imamo problem ozbiljan sa obrazovanjem. Imamo ozbiljan problem da naši ljudi, kada odu da rade, imaju opšte obrazovanje, a specijalizovano obrazovanje za neku stvar nemaju. Evo, da pođemo od ovog Mitrosa. Tamo trebaju mesar. Da li vi znate, imamo u Mitrovici školu tehnološku, gde nema mesara. Slabo. Nema već 15 godina mesara. Aha. Ima prehrambeni tehničar. I šta vam je sad pa taj? Niti je mesar, niti je pekar. Niti je poslastičar, niti je kuvar. Ne znam ni šta je. Znači sve ja ništa nije. Neodređeno. Ono što nama treba, to je da više vremena se provodi u proizvodnim pogonima, ako imamo, i mora se te klasični zanati, oni moraju ići, moraju se oni razvijati, gde ljudi razvijaju svoje veštine. Mi smo jedan od, imamo pilot projekat tog dualnog obrazovanja vezano za osposobljavanje varilaca bravara. To zajedno radimo sa našim brodogradilištem holandskim Vahalim, koji je kupio pre dve godine naše brodogradilište, koje je radilo 15 godina i tamo radi 400 ljudi sada. To će biti posebno. Znači, školuju se kadrovi koji su potrebni. Apsolutno. Dakle. 20 zavarivača svake godine, zavarivača bravara, po programu koji treba Vahali. Oni imaju sutra obezbeđen posao. Lames 10 najboljih učenika iz tehničke škole odmah uzima. To je prava stvar, da. Tako to mora da funkcioniše. Mi moramo da sistem obrazovanja promenimo u našem društvu, jer ovo ovako ne ide. Ja kad bih vam rekao da u Mitrovici postoji, ja mislim, 1000 hemijski tehničar, a pri tome hemijski kompleks ne postoji već 20 godina. Pa kome mi to školu? A kad se obratite nadležnim institucijama, u ovom slučaju Pokrajinskom sekretarijatu za obrazovanje, za reformu i za promenu tih razreda... A oni kažu šta? Ništa. Ništa se ne dešava. Interesantno, to su sve njihovi ljudi, ljudi koji su na teritoriji, dakle... Ja ne znam, ja više... To... Evo, na primjer, to bi nama pomoglo. Ja kad sam se obratio potpredsedniku pokrajinske vlade, ili ja mislim da je potpredsednik, ne znam, ovaj bugarski, on kaže to je nemoguće. Ja kažem, baš je moguće, pošaljem mu rešenje kojim nam odbijaju, da smo mi tražili tehničara za polimere, baš zbog Cooper standarda, kome to treba. Ne, nama je to odbijeno, obezbeđeno. Znate šta smo dobili? Ne mogu sada sadačno sedim, dobili smo smer u medicinskoj školi, da li medicinska sestra, kozmetičar, ili smo dobili
muški frizer. Da. Ja kažem, nama to ne treba, imamo frizera koliko god hoćete. Ili sa ovom višom školom za obrazovanje vaspitača, visokom školom za obrazovanje vaspitača. To mora da se radi reforma. Mora da se prilagođavaju potrebama tržište. Ne možemo imati vaspitačica svake godine 200. Pa ko će to da izdrži? Gde će mi svi da rade? Šta mi imamo, što je jedna interesantna priča koju mi je ispričao jedan direktor jedne kompanije. Kaže, gledaj, kad ja zaposlim vaspitačicu u proizvodnju, nezadovoljna ona, nezadovoljan ja. Ona misli da je, ima, treba da ima posao za koji je se školovala, ovo da je privremeno i čeka da joj dođe situacija da ode negde drugde. I ona je, apsolutno, čim neko nije skoncentrisan potpuno na svoj posao, ne može da maksimum. Da bude produktivan, da. S druge strane, ona je nezadovoljna, nema dovoljnu zaradu koju ona smatra da misli, da treba, jer se školovala još 2-3 godine. Tako da tu se pravaju neverovatni lomovi u društvu. Zato se ulazi još veći problem da ljudi odlaze. Samo idete u blato. Samo idete dole. Samo idete dole. U drugim samo dole idete. Mestima. Da, ono što sam htjela da vas pitam, pošto ste pomenuli da je u javnoj upravi, dakle niste širili radna mesta, ostalo je sve kako jeste, ali pre 10 godina nije bio takav slučaj, dobro, nešto manje od 10 godina, ljudi su zaposleni uglavnom u državnim preduzećima, javne nije uprave su bile prenatrpane. Kod nas to nije bio slučaj. Ja ne znam zašto, ali to nije bio. U Sremskoj Mitrovici, dakle, nije. Apsolutno, to nije bio slučaj. To je jedan onda pozitivan primer. Ja se sećam kada sam postao gradonačelnik 2008. godine. Znači, ljudi pokon nisu mogli da sede. Vodovod u tom trenutku je imao 145 zaposlenih, on danas ima 160 zaposlenih, ima 15 više. Nema prostog razloga zato što smo išli na sistem prečišćavanja otpadnih voda i uveli smo neke nove, da tako kažem, mogućnosti i neke nove proizvode u vodovodu, pa se zbog toga proširio. Što s aspekta komunalija, verovatno imamo i manje zaposlenih. Da ne pričam druga javna preduzeća. To znači da se maloj privredi ili tako pomaže? A znate šta se deš? Pretpostavljam. Budžet ne pomaže ništa javnim preduzećima. Mi već 4-5 godina i više, ja mislim, nemamo izdvajanja iz budžeta za javna preduzeća. Sva javna preduzeća u Mitrovici beleže dobit i svi uplaćuju dobit u budžet gradski. Tako da, ja kada sam čuo od premijera Vučića će to krenuti, ja kažem, hvalim te Bože, da je već do toga došlo, mi to radimo već 4-5 godina. Ali naravno, mislim, to je naš izbor. I radimo apsolutnu kontrolu financija i od strane javnih preduzeća. Nema pašaluka stranačkih ili ne znam nijakakvih. To tako ne može da funkcioniše, ali to je izbor ili idete tim putem ili ne idete tim putem. Može da ne idete. Možemo i mi sutra da primimo 150 ljudi i šta smo da napravili. Uništili za naredni 10 godina mogućnost širenja bilo kako. Ja bih sad malo da pričamo o investitorima. Sremska Mitrovica je svakako interesantna za investitore, što pokazuje i dolazak značajnih kompanija u vaš grad, ali pre svega morala bi da se reši taj problem infrastrukture, a vi ste u to, koliko sam upućena, već krenuli. To jeste jedan ključni problem da bi napravili atraktivan prosto ambijent za dolazak investitora. Mi taj posao radimo već jedno 8-9 godine. I taj posao je završen s aspekta infrastrukture i veće industrijske zone egzistiraju 3-4 godine. To je težak posao. Ko to nije radio, taj nema pojma šta je to. Počevši od problematičnih imovinsko-pravnih odnosa, što gradovi nisu imali svoje, da tako kažem, lokacije, gomila problema sa infrastrukturom, planskih akata nedonetih. I to kad sve, ako imate viziju šta hoćete uraditi, vama treba 3-4 godine da uredite taj sistem. Naravno, onda treba vreme da privučete nekog da dođe. To su sve procesi. Najčešće naše društvo nema vremena za čekanje. Mi smo to radili, verovatno smo imali malo i sreće, Bog nas je pogledao. S druge strane, ja verujem da uvek kad radite mora i Bog da vas pogleda. A koliko je to važno, govori da je 16 stranih kompanija u Mitrovici trenutno egzistira. Ja sam jako ponosan na činjenicu da mi imamo u Mitrovici 3 američke kompanije, imamo jednu japansku kompaniju, jednu holandsku kompaniju, jednu nemačku, jednu iz Skandinavije. To je sve Superliga investitora. To su jako... To ko se bavi ovim poslom zna šta to znači. To za građane nije toliko ni važno, važno je da postoje radna mesta. Građane ne interesuje radna mesta, da. Da, njih interesuje radna mesta. Ali nemamo problematičnih investitora. Koji odu, nema ih. I kad je bila takva jedna situacija, grad se uključio u rešavanje tog problema sa topionicom u Sremskoj Mitrovici, jer ono je radi sad. Rešen je taj problem. Vi morate da vodite računa da ne dovlačite koje koga u grad. To su jako važne stvari, ali tu morate imati iskustvo. Ali da nije to mrtvo slovo na papiru, mi smo već 2 puta Financial Timesa dobili priznanje da smo, 2012. godine smo bili 4. lokacija s aspekta troška investiranja koje investitori imaju u Evropi, a 2014. treće. A sada smo u top 10 za 2016. godinu proglašeni, treba da bude 15.
marta dodela tih priznanja u Kanu, da smo u top 10 po ekonomskom potencijalu. E, to je sad jedna veća klasa nego što smo bili ranije. Ranije smo bili spred troškova koji ima investitor. To vam je prosta matematika koliko neko košta da uloži u vaš grad. Ovo je sad ekonomski potencijal, ovo znači mnoštvo faktora koji utiču na to i ja sam jako zadovoljan zbog toga što smo sad otišli jednog stepenika više. Pazite, Financial Times to nije malo. Nikad neću zaboraviti kada je jedan odbornik opozicije pitao koliko ste vi platili Financial Timesu da biste bili na njegovoj listi. Ja kažem da ste vi normalni. Da vi mislite da stvarno to tako može. Ja onda vi nemate pojma. Vi imate neku sreću da se mediji vole izglede i na lokalu, ali i ovi svjetski, da. A i na društvenim mrežama mogu da vam kažem da ste vrlo popularni ovako, svi prate aktivnosti Svjetske Mitrovice. Financial Times, oni su našli nas, nismo mi jurili ka njima. Ja ne znam, nisam u tom trenutku kad, to moram ispričati jednu anegdotu. Kada je 2012. godine izborni ciklus, i dobijem informaciju da mi treba 2012. godine, u martu, isto sećam se nekada s početka, treba dobijemo to priznanje. I dobijem mail. Ja sam prvo pomislio da se sa mnom neko šali. Znam da je izborna kampanja u toku. Pomislio sam, ovo me neko namešta. Naravno što bi prosječan Srbin pomislio negde ga neko namestio za nešto. Ja kažem, rekao, ja ne smijem ovo nikom da kažem, ja ću da ćutim. Kada ono posle mjesec dana stiže zvaničan poziv i stvarno se to desilo, ali je bilo prilično neverovatno u tom trenutku, valjda je dva ili tri lokalne samouprave iz Srbije u tom trenutku imalo, bilo u takvoj situaciji, mislim dve. A 2014. je već bilo 4 ili 5. Ali to je neverovatno važna stvar. To je jedan specijalizovan časopis Financial Timesa koji se zove FDI, to je časopis strane investicije gdje se obrađuju strane investicije u cijelom svetu. To je neverovatno. To treba samo vidjeti kako to funkcioniše i na koji način. Ja mislim da je to zagomila lokalna samouprava u Srbiji, nedosanjeni san, ali ovo što radi država sa Doing Business listom, to će doprineti mnogim lokalnim samoupravama da budu prepoznati. Neko će se vidjeti kakva je korist od toga što ste vi to tamo dobili i šta ste to bili. Znate kako kod nas to funkcioniše. E, ja ću vam reći konkretan rezultat. To je Cooper Standard i zbog toga došao u Mitrovicu. Vidjeli su, čuli su, jer ih izgradili fabriku, imaju 500 ljudi. Prosto ko pasuje. A sad ćemo da pričamo o ovoj zanimljivoj temi odmah posle reklame. Evo, vraćamo se ponovo u studio, pričamo o tome kako se živi u Sremskoj Mitrovici. Evo, kao što sam rekla, dosta ste popularni na društvenim mrežama i vi, i vaš tim, i vaš zamjenik, gospodin Tomislav Janković. I ono što je interesantno kod vas, vi imate kancelariju za lokalni i ekonomski razvoj. To nemaju baš sve opštine u Srbiji. Malo da mi kažete o tome, pa čime se bavi zapravo? Mi smo to ustanovili kao standard pred 7 godina. U početku, sećam se u nekim novinama da smo izašli kao negativan primjer. Šta mi to izmišljamo, toplu vodu, šta mi to radimo. Sticam okolnosti, u tom trenutku su tri mlade žene koje su završile fakultete, radile tamo, odmah je tu bilo 500 različitih priča i komentara. Ja sam znao što je nama cilj, to je da pružimo kompletnu logističku uslugu svakom investitoru. Od trenutka njegovog dolaska, njegovih prvih informacija, imate 100 nekad razgovora da jedan upali. I to sve po skraćenom, dakle, poslu koji se ne čeka na dokumenta. Nema, to više mi bukvalno imamo klasičan servis koji radimo njima, pribavljamo im sve saglasnosti. Država je sad, evo, posle 6-7 godina došao taj nivo sa elektronskom dozvolom. Čuo sam da danas izdata prva elektronska dozvola. I mi smo već se uključili u taj proces, ide to sve, ali mi opslužujemo investitora već 7 godina tako. Da ne kažem da je pre 3-4 godine, valjda 2 godine. U prestandardu smo za 13 dana izdali dozvolu građevinsku, što je u tom trenutku to bilo za Srbiju neverovatno. Ja se nekoliko puta ambasador Kirby pričao o tome kako je to, on kada je čuo, on mene prvo pitao, jeste i to radili sve po zakonu. Ja kažem ne, nego smo verovatno izdali dozvolu, pa sad skupljat ćemo. Pa naravno, ali to je sve realnost, sve to do ljudi. Sve počinje u životu i završava se sa ljudima. Možete vi imati savršen propis ako nema ko da radi, da vam. Možete imati loš propis ako ljudi znaju. Sve može da se uradi. I to je ono što mi moramo početi već jednom da cenimo, ne samo da se bavimo floskulama i nemam pojma nekim ludim ideologijama u koje niko ne veruje, nego jednostavno bavite se svojim poslom u građanju, to znajte sve da procenite. Nema tu lagarije, prosto naš narod se naučio. Ako smo pričali dok su trajale reklame, rekli ste mi da narod više ne možete prevariti, prosto oni sada izverzirani. Ja ne znam nikad bih hteo kako bi mogao to da uradim. Prosto, jednostavno, to je tako. Naučili smo se i demokratiji
Imali smo mi tu svoje uspone i padove, ali to je tako. Evo, ono što je značajno i što moramo da pomenemo je otvaranje proizvodnog pogona kompanije Lames. Premijer Srbije Aleksandar Vučić i italijanski ambasador su otvorili zajedno, tako to je decembar bio. Pa evo da kažemo, šta će Sremska Mitrovica imati konkretno od toga? Koliko tu novih radnih mesta očekujemo? Pa trenutno, ja mislim, koliko ja znam, 168 ljudi trenutno tamo radi. I čime se bavi, da kažemo, građanima? Automobilska industrija, proizvodnja podizača za stakla, ali tu se, na primjer, eto koliko je to tehnološki procesi, koliko su brzi, i tu je došlo do promjena od decembra meseca. Kompletan italijanski taj holding Lames kupio jedan japanski proizvođač delova za automobile, tako da ćemo imamo mi, pošto je na berzi ih uzeo, mi ćemo imati Japance u gradi, ničim, da tako kažem, izazvano. Naravno, šalom na stranu. To je sve danas savremeno globalizacije nosi. Danas je vlasnik ovaj, sutra, ono je važno da postoje radna mesta. Imali smo već takve situacije u Mitrovici, gde je austrijski Meller preuzela jedna američka kompanija Eaton. Sve su to nama poznate stvari. Da vam pravo kažem, i zadovoljstvo me bude kada od nečega što ste doveli u grad, napravili da to bude po kvalitetu još veće, da ga neko drugi prepozna i onda ga prihvati kao takvo. Ali te stvari treba razumeti. Ako ih ne razumete, možete pokvariti. Nema gore stvari od nerazumevanja i neznanja. Zato morate stalno da učite. I budete spremni da svaki dan učite i budete spremni na svakojake čuda koje se dešavaju s investitorima. Pa pazite, vi od sto razgovora jedan upali. Imate od 100 njih 90 ozbiljnih ludaka koji dođu sa različitim idejama. I morate to da prepoznate, jer ako promašite, jao ga vama. Građani to vam prepoznaju i posle kreće haos. Ne pričam mediji. Da, mediji posebno. Tom prilikom i premijer izjavio da se ne plaši za ekonomsku budućnost Srbije i da je Srbija sada na jednom dobrom putu, a eto, dobijem i potvrde iz sveta, pa bih jedan vaš komentar i na to od MMF-a, od Evropske komisije, od raznih evropskih zvaničnika, svakodnevno stižu pohvale Srbiji da je dobro uradila posao kad je reč o reformama. Uvek ono postoji se pitanje, to je potpuno i normalno od građana. Šta mi imamo od toga što smo mi na Doing Business listi napredovali 30 mjesta, šta imamo od ovoga, šta imamo od onoga, imamo. To će da se pokaže i to se već pokazuje. Ljudi nisu svjesni koliko smo mi procedure svoje pospešili. To je dobro zbog toga jer se na kvalitetniji način rješavaju određene probleme. Evo, na primjer, kod građevinske dozvole. Zavisno situaciju, nekad je investitor morao da ide obije šalter u katastar, u distribuciju, vamo, tamo, sve sam. Sad je to obaveza lokalna samouprava sve da mu radi. Znate koji je to kulturološki napredak? A nije samo da nabavlja to lokalna samouprava, nego sve radi elektronski putem i sve je transparentno i vidljivo. U stvari, ta papirologija je nešto što svima smeta. Ne samo pa toga više nema u ovom delu. Sve je transparentno i sve se vidi ko šta radi. Ja kad sam prvi put video taj postupak, nećete verovati, video sam ga u Makedoniji pre 2 godine. To je neverovatno. Ja sam mislio u tom trenutku da je makedonska administracija, da smo mi za njih svemirski brod. Ja kad sam vidio, ja sam rekao, izvinite, ja sam jako pogrešio i imao sam predrasude u ovom delu. Ovo treba mi da prepišemo, pošto sam bio u toj radnoj grupi koju je formirala vlada u tom trenutku za izradu toga i oko elektronske dozvole i oko doing business liste. A evo sada gde je Srbija i u regionu i uopšte pozicionira. Ali morate da znate i morate da prihvatate i kritiku, a morate da prihvatate i, kako vam kažu, nemojte izmišljati toplu vodu. Prepišete negde da je nešto ima i zbir toplih voda koje neko već izmislio vama donosi dobro stvar. Nekad mi počnemo, mi imamo to u svojoj svesti, da mi svaku stvar koja dobro funkcioniše prilagođavamo nekoj našoj tradiciji, onda sve pokvarimo. Mi smo stručnjaci za to. Ali ide to i bit će to dobro. Meni to tako izgleda. Evo, pomenuli smo i kompaniju Mitros, ona je 2003. ako se ne varam, loša privatizacija u pitanju, dakle, stečaj je posle toga usledio. To je priča za sebe. Ja kad bi to ispričao, mogu knjigu napišu o Mitrosu. Ali samo neke ovako... Evo, ako 2003. godine je privatizovano, svi slavim tako. U tom trenutku, vi ne možete da verujete, radnici slave Draškovića, tog Rodoljuba, kako se zove, kupuje spasilac Mitrosa. Do tada ništa nije valjalo, dolazi na velika vrata, posle 6 mjeseci kreće haos, smanjenje broja zaposlenih. Sve, i onda dolazimo u situaciju 2010. gdje ulazi u stečaj. Potpuno sve staje, Mitros prestaje da radi i kreće štrajk glađu zaposlenih u Mitrosu. U tom trenutku, ja gradonačelnik, šta sad raditi sa 40 ljudi koji su zatvorili u fabrici i koji ne izađu napolje? On to je bio, ja ne znam, to... Tih dana sam se jako nervirao i tih dana mi je jako
bilo to sve komplikovano, nisam mogao da razumijem. Kažete 2010. Procese. Šta je tada radila pokrajina u tom smislu? Znači, niko ni, ništa ni tada, ma niko ni ništa sada. Nije radio. Niko ništa nije radio. Ne, to je bilo čovjek. Sami sa sobom. I onda smo mi pokušali da tražimo investitora. Bilo je tu neuspjelih pokušaja. Naravno, tako je vreme bilo. E onda kaže, u svakom zlu desi se nešto dobro. U danima poplava, gospodin Johan Gerlinger, koji je vlasnik te Gerlinger grupe, prvi dan poplava, zovemo oni mene, mi bismo došli da vidimo Mitrosa, da ga kupimo. Da ga pogledamo prvo. Ja kažem, ljudi, vi slobodno dođite, nama je voda do guše, ako preživimo, mi vas prijamo. I nikad neću zaboraviti, to je bila subota, ja dolazim blatnjav, sav se nasipa, i dolazim na sastanak, i razgovaramo s njima i vodimo ih u Mitros, a pri tome Đakovi se samo slažu da li će doći do prodora Save. I to je počelo tako, počeli pregovori, imali smo tu jedan ozbiljan problem. 16 objekata Mitrosa nikad nije bilo legalizovano. Nikad nije imalo papir. Čovjek nije teo da kupi i kaže ovako, niko neće zaboraviti. To je bio avgust mjesec. Avgust mjesec i kaže on, ja ovo neću kupiti. Uh-huh. Imate rok od 2 mjeseca da to sve legalizujete, onda ću kupiti. Naravno, čovjek meni posle sad priča kad se sve završilo. Kaže, ja sam bio ubeđen da je to kraj, da ja to nikad neću uzeti, da mi nikad neću raditi. Ja kažem, u redu, 2 mjeseca, 2 mjeseca. Mi za 2 mjeseca sve i jedan objekat uspijemo da legalizujemo. Da ne kažem, kućicu za Kera u Mitrosu legalizujemo i pozovem gospodina Gerlingera i kažem mu, ovo je sad smo radili, on nije verovao. Posle 15 dana je došao, kad se uverio, kaže, ja sam spreman da uđem u ovo. I onda je bila u tome licitacija, prode. Evo sad je godinu dana kako se on rekonstruiše i trebalo bi 29. marta da otpočne proizvodnja. Trebalo bi oko 320 ljudi da radi u početku. Ali indirektan efekt od Mitrosa je mnogo važniji. To je razvoj farmera, farmi na prostoru Mitrovice. Mi smo poznati po tome da imamo dosta svinja, da se gaja svinja u našim selima Lačan, Komarnica. To se odlično korespondira sa novim zakonom o poljoprivrednom zemljištu. Sve to ide. Ovo se sad slažu kao ovo sad kolego kockice. Ovo sad samo treba sa subvencijama dobro ispratiti da se ta stvar uveže. Ono što nama predstavlja opet problem. I što je opet neverovatno s aspekta naše prošlosti. Mi imamo sad problem sa genetskom strukturom svinja. Mm-hmm. Mi imamo genetiku koja je prevaziđena prije 15-20 godina. Mi sad moramo... Što praktično znači da kažemo građanima koji ne razumeju? Mi ćemo morati da prilagođavamo da bi ti farmeri imali više novca, više svinja, kvalitetnije svinje da bi mogli da ih prodaju. Mm-hmm. Morat ćemo da menjamo genetiku i da prilagođavamo se takozvanoj nekoj danskoj tehnologiji uzgoja svinja i morat ćemo te njihove standarde da prilagođamo. Što ćemo usporiti, pretpostavljam? Pa malo, neće to. To će i kompanija Gerlinger će pomoći, morat će i grad da pomogne. Tu bi trebala i država da pomogne, to je državni projekat. Jako je to važno, ali sa dolaskom tenisa mislim da će ta stvar da se upegla. Jer jednostavno, da ja sad ne zamaram gledalce, radi se o broju prasica koja krmača oprasi, u njihovoj strukturi od mesa u odnosu na ostalo. I to opredeljuje kvalitet, a kvalitet opredeljuje cenu koju će neko dobiti. Mislim, možemo mi nastaviti da gajimo i ovakve svinje, ali će biti manji kvalitet, će manje novce i neće biti isplativ. Još da pomenemo i brodogradilište. Eto, mislim, to je isto zanimljiva tema, također je zapušteno. 2002. Bilo. 2002. je posljednji put je tako napravljen brod. O Bože moj, sjećam se to kad je posljednji brod pušten. Ako je dobro podatke. Posljednji brod koji je pušten je od pokojnog premijera Đinđića. Njegova supruga je bila, pošto to običaj neki, da se brodovi krste. I ona je posljednji brod krstila, sveća se baš je bilo 2002. godine. I prvi brod posle toga je bio 2015. godine. Pre godinu dana. Da, što se međuvremenu desilo? Međuvremenu se desilo da je u pogonima drvo volko naraslo. Koliko je bilo zapušteno i koliko nije funkcionisalo. Naravno, ovo je slikovito. Mi smo 2014. godine našli investitora, to je holandska kompanija Vahali, koja je kupila iz tečaja brodogradilište, kompletno ga renovirala. Danas imamo 400 zaposlenih. One izrađuju turističke kruzere. Evo, 10. ili 11. februara će 5. kruzer biti pušten u vodu. Šta je kruzer? To je u stvari jedan veliki turistički brod za reke, dužine 130 metara, sa nekih 16-17 metara, to tamo gde ima neki 100 soba, 100 čuda, to za naše prilike je potpuno neverovatno, ali ti turistički kruzeri se prave i za američko tržište i za tržište Nemačke, Holandije, gde je razvijen taj sistem tog vrst kanalskog rečnog turizma koji je egzistira na njihovim rekama. Ja mogu da budem zadovoljan sa ovom investicijom koju je gospodin Becker
uložio i moram, dužan sam jednu stvar da kažem. Tolika društvena odgovornost te kompanije, to je neverovatno. Koliko oni ulažu na prostor. Brugljanište je simbol Mačve. To je neki 7 sela Mitrovačke opštine koje egzistiraju preko Save. Nema ko nije tamo iz kog sela da nije radio u Brugljanište. Oni toliko ulažu u Mačvansku Mitrovicu, kako u kulturu, tako u sport, tako u lokalnu sredinu s aspekta infrastrukture, to je prosto neverovatno. Ja ponekad me bude sramota koliko su oni spremni da ulažu. Evo, opet smo došli nekako do infrastrukture, saobraćajnica, kroz Lačara, hoće li biti konačno 2016. Bolna tačka, devojačka. Gospod, znam, za to si pitan. 3. februara se bira izvođač. Mi u martu ćemo, ja mislim, početkom marta krenuti sa tom saobraćajnicom. Ta saobraćajnica nije 30 i nešto godina rekonstruisana. Građanima da pojasnim, to je put koji ide, koji se nastavlja od Sremske Mitrovice prema Sremskoj Rači. To je u stvari veza sa Bosnom i Hercegovinom. Ja mislim, taj put je svedok svih ratova 90-ih, svih trgovina, naftom, cigarama, mislim i svega onoga što je bilo popularno 90-ih godine, taj put kad bi propričao, mislim da bi se svašta desilo. Ovo je naravno šalu na stranu. 4,5 km, potpuna rekonstrukcija, jedna potpuno nova saobraćajnica i jedno od poslednjih obećanja koje treba da ispunimo prema građanima Sremske Mitrovice. Zato što je meni bilo interesantno, vi ste jednom izjavili da očekujete da će Sremska Mitrovica biti grad budućnosti. To je zanimljiva izjava, ako znamo kako Sremska Mitrovica ima nasleđe kulturno-istorijsko. Šta po vama i kako bi trebalo da izgleda jedan srpski grad budućnosti, evo, u ovom slučaju Sremska Mitrovica? Pre svega mislim da on mora da vodi računa o samom sebi, a ne da se oslanja na bilo koga sa strane. Bilo to pokrajinske, bilo republičke vlasti. Morate napraviti da možete da živite bez obzira šta se dešava oko vas. Naravno, teško je biti izolovan. Ali morate 80-90% stvari s aspekta prihoda da sami rešavate i da onda aplicirate, da se pojavljujete na različitim konkursima da biste mogli da pribavite stvari za vašu lokalnu samoupravu. Mislim, kada sam rekao grad budućnosti, mislim pre svega s aspekta razvoja privrede, da dođemo na nivo 1990. godine s aspekta uposlenosti, da grad koristi savremene tehnologije i da koristi nauku u svom razvitku. Šta to mislim? Mislim pre svega s aspekta troškova. Da upravljamo troškovima spram naučnih dostignuća. Evo jedan klasičan primjer. Mi gradimo bazen sad. Naš bazen neće imati vodu koja je uobičajena, nego će koristiti geotermalni izvor kao pogonsko gorivo, tako isto i ona voda koja bude sadržana u bazenu biće geotermal iz bušotine koju smo iskopali na 462 metra, koja je temperatura 34 stepena. To će nama smanjiti troškove. Koristit ćemo savremene tehnologije s aspekta LED rasvete, gde za 7-8 puta smanjite troškove. I mislim da treba koristiti nauku u svom razvoju. Kad na to nadogradimo naše arheološko nasleđe i korišćenje s aspekta razvoja turizma, a to uvežemo sa privredom, ja mislim da bi stvari trebalo da idu kako treba. Ono što je jako važno da vi imate kontinuitet. Nema razvoja bez kontinuiteta. Lokalne samouprave, kakve god da su, one u 5. i 6. godini daju najbolje rezultate ako postoji kontinuitet. Ne može za 4 godine ništa se uradi, osim ako niste nasledili dobar proces. To je strpljenje neophodno. A najmanje ga ima. Najmanje ima strpljenje. Mi nemamo problem sa strpljenjem u Mitrovici. A u Mitrovici ne, ili tako? Nemamo problem sa strpljenjem. Pošto polako privodim emisiju kraju, moram da vas pitam, prokomentarišam malo ovo aktualno dešavanje u zemlji. Naš premijer Aleksandar Vučić je bio u Davosu na Svetskom ekonomskom forumu i tamo je ponovo dobio pohvale, dakle, za sve političke i ekonomske reforme. On je najavio da će obilaziti škole po Srbiji, mislim da je to u toku, a gospodin Pajtić kaže da se to radi u predizborne svrhe. Ne znam kako, obzirom da premijer mora da radi svoj posao, zar ne? Ja ne znam šta bi trebao da radi premijer sada, da sedi, zaključuje se u sobu i da ne izlazi napolje. Dok ne prođe izborna kampanja, a da onda kad mačke nema miševi kolo vode. Možda ne razumijem tu vrstu. Šta bi sad ja trebao na lokalnom nivou da idem kući i da me nema 3 mjeseca i da grad ne funkcioniše do sljedećih izbora, pa na što to liči? Jer činjenica je da su škole i bolnice po Srbiji u katastrofalnom stanju. Ako se sećate malo pre šta sam pričao o obrazovanju, mi moramo da promenimo. A obrazovanje nije samo menjanje nastavnog programa, nego menjanje infrastrukture. Evo imamo karakterističan primjer kod nas u Mačvanskoj Mitrovici. Imamo školu koja je bila izgrađena od azbestnih ploča 60. godine.
katastrofa sa spektekologijom. Sad će neko reći, da, vi pravite školu u Mačvanskoj Mitrovici, baš u martu krećete, zato što je izborna kampanja. Pa da, sigurno sam ja mogao da utrefim sve da bude baš kad je izborna kampanja. Jednostavno, postoji kontinuitet u projektima i samo se slažu jedna na drugu stvar. Mi ćemo isfinansirati tu školu, ona će imati isto tako s aspekta troškova, koristit ćemo najsavremenija dostignuća. Možda u tom trenutku neko će reći malo veći trošak, ali na duži rok, morate posmatrati stvari na duži rok. Ne možete nikad posmatrati, naš zadatak je da gledamo unapred. I te stvari koje se dešavaju sa reformom, pa neće ih niko razumeti danas. Ali kada se bude za 2-3 godine okrenuo unazad, razumeće sve. Evo jedna od tih novih stvari je otvaranje železničke stanice Prokop, eto je to da kažemo, posle 40 godina. Ja danas kad sam čuo priče o Prokopu, ja samo ću... Čuli? Pa ne, čini mi se da je Mrkonjić neke farbanje. Negativne komentare. Ma nemam pojma više. Ja sam to, danas nisam imao vremena toliko da se bavim o tim novinskim člancima, ali evo ja ću ispričati primer, moje lično iskustvo sa Prokopom. 93. 4. 5. 6. više se ne sjećam. Ja danas sam bio klinac i nadam da sam šmugno da je utakmicu Zvezda Partizan i sjećam se da je voz stao na Prokop. Ja, to je bila neka betončina, na koje nije ni bilo ni stavište, ništa, postoje neki betonski, ne znam ja, nije to ni stavište, ne znam ni šta je, nešto na čega ste izašli. I ja sam hteo da dođem do stadiona. Stadion Partizana je ovako, tačno iznad Prokopa. Nije bilo ni stepenica da se siđe. I onda znam da godinama nije ni funkcionisao uopšte Prokop. Mislim, ta stavište. Tako ja ništa ne razumem ovo šta, jer mi sad treba da negiramo svaku stvar u koju je uloženo i koja daje funkciju. Da, i čemu sad negativni komentari obzirom da to znači svim građanima Srbije, pa i opozicija su građani Srbije. To bi trebalo i njima da znači. Pa bolje da vode računa o tome čime se građani voze i da krenu sami time da se voze možda kada bi izašli iz nekih skupih automobila i ušli u voz, možda bi znali šta se dešava. Da ne da komentarišu da nisu ni videli. Mislim da ako je nešto i loše urađeno, nije sporno to kritikovati. Ali treba prvo vidjeti svojim očima kako to funkcioniše i šta je to tamo. Ja verujem da 95% njih koji kritikuju nemaju pojma na čemu se to radi. Daj Bože da svi znaju da je Prokop. I daj Bože da znaju svi koliki je problem u Beogradu železnička stanica i na kakvom ona se lokaciji nalazi i šta će Prokop da donese za to. Mislim, Prokop. Da, tek, šta će ta tek, nova lokacija? Mislim, ljudi ali to je prosto nevjerovatno. Ja mislim da imamo jedan u našem genetskom kodu, da imamo neku crtu. Ne znam gde smo je ukačili, kako smo je ukačili, ali to smo spremni da svaku stvar iskritikujemo. I da smo spremni i svako... Da, ono što je dobro, trebalo bi pohvaliti, zar ne? To je opšte dobro. Ima jedna stvar koja je dobra za to. Kada ima velike stvari. Često se spominje gradonačelnik Beograda Pešić, koji je u to vreme za tadašnje prilike gradio neverovatne saobraćajnice i pravili su neverovatne mostove, pitali su ga čemu to koristi. Morate gledati malo dalje, a onda kada gledate u budućnosti, kada prođe neko vreme, svi kažu da su te stvari bile dobre i ne treba se bojati tih stvari. Na političarima i nosiocima najviše funkcije je to da to je njihova obaveza da budu hrabri i donose odluke koje u prvom trenutku možda ne čine se svima najbolje, ali u tome se razlikuje. Ne kaže džaba ko na brdu, ako je malo stoje više vidi na onaj pod brdom. Ali ne treba to da bude. Ja nikad nisam, kada znam da svi kritikuju, onda znam da to stvari treba da radimo. Evo, na primjer, imamo jednu stvar koja nikad, do pre nekad sedeti skupštine grada, mi sad imamo neki podvožnjak koji sad radimo, tu je vrednost neki 5 miliona evra, čudo Božije koliko košta. Ali nama je grad podeljen železničkom prugom na dva dela. Mi, ako tako ostavimo, za 10 godina ćemo imati problem u kretanju ljudi, jer industrijska zona sa te druge strane pruge i nećemo ljudi čuditi za posao. Počet će da dobijaju otkaz zato što stoje na pruzi po 45 minuta sat vremena, a zašto stoje? Blizu je železnička stanica, razvila se industrijska zona i sad imam često onih industrijskih kompozicija sa industrijskim ovim vagonima i onda oni se, da tako kažem, ono, na skretnicama pomeraju se, mora da se radi manevrisanje i zbog toga stoji pruga 45 minuta zatvorena. Mi da to sad ne uradimo, ponovo će grada se zablokira. Kažu svi, sad kad je krenulo da se radi, mislim od opozicije, kao šta vi tu ulažete, to su gluposti, to treba finansira Republika.
Ja kažem da treba refinansirati publiku, da bi finansirala 40 godina. Šta sad mi treba? Da budemo robovi sami sebe, samo zato što neko tako misli. A onda ima jedna druga istina. Pogledao sam namjerno u zadnje 20 godina svako predizborno obećanje od bilo koje političke stranke. Svi onako hronološki. Svi su imali taj podvožnjak u svom predizbornom programu. Ja kažem onda, ja ne vidim ovo da uopšte nijedan problem. Ja u stvari samo sad ispunjavam želje kompletne političke scene. Mitrovici su imali to, ovo je stvari rezultat vaših svih želja. A onda oni ispravljanje sopstvenih grešaka nazivaju diktaturom ovde. Ja se ono što moraju drugi da isprave što su oni radili. Postoji samo jedna istina. Odnosno sad. A ona je 24. aprila. Ja se nadam kad budu izbori, mislim možda će biti 15. maja, ali 24. aprila ja se nadam da će biti. I kakvu kampanju vi očekujete? Evo malo smo razgovarali pre emisije, rekli ste da će na lokalu biti... Pa tamo gde nisu ljudi radili, bit će problema. Gde su ljudi radili, neće biti nikakvih problema, neće niko ne osjetiti da je bila izborna kampanja. A gde se nije radilo, onda nek se misle ljudi gde su izgubili godine. Mislim da će Vojvodina vratiti one sjaj kakve je imala nekada. Šta vas ovako, kao čovjeka koji živi u Vojvodini, najviše ovde pogađa? Ako malo da pogledate iz ugla običnog građanina. Pa mene, da vam pravo kažem, najviše nerviraju stvari da mi imamo jedan resurs koji je neverovatan, koji postoji samo u Vojvodini. A to su stvari dva resursa. Jedan je poljoprivredno zemljište, a drugi su vodotokovi koje je još Marija Terezija napravila. Mi ono što nam je neko radio pre 150 godina, znamo da koristimo. Ja pre jedno mjesec i po dana kada sam bio u Izraelu, na jednom njihovom, pošto pokušavamo sad sistem za vodosnabdevanje da osavremenimo, ljudi imaju pesak, imaju duplo više roda na pesku nego što mi imamo na našem Černozemu, na njivama prve i druge klase. Pa je li to normalno? Pa to je posao pokrajinske vlade, to je posao pokrajinske administracije, da bar se time bavi, kako se bude time bavio, taj može jako lepo mesto u budućnosti da zasluži od građana Vojvodine. Premijer je rekao da kampanja počinje iz Leskovca, završava se u Beogradu. Kakve vi očekujete rezultate? Možemo da kažemo... Evo, ja sad mogu da kažem da mi ako ne uzmemo 50% u Mitrovici, mi nismo ništa nismo napravili, ja ću smatrati to u svojim ličnim uspehom. Hvala vam puno što ste bili. Hvala vam. Hvala vam. Želim puno uspeha u daljem radu. Poštovani gledovci, budite se nama i sledećeg petka. Prijatno večer.